I pozdrav ljudi, i evo nas u novom videu na imanju. Trenutno je prolećne košenje u pitanju, ja došao u papuču u njivu. Uglavnom, ćale je krenuo jedno 4-5 redova, sam došao ja da nastavim posle posla. Znači, kosi se ovaj deo, svi koji poznaju Grocku, dobili smo ovaj šljaka put, tako da nema više nikakvih problema. I evo vidite, otprilike na koliko kosi sama kosilica, dva puta se ide kroz red, ne može da uhvati jednom. Dakle, tu je trava, kao što možete da vidite, pa šta znam, na 3-4 cm ga seče. I evo sad ulazi opet u red, ćale dole, nadam se da ga vidite. Uglavnom, ferga jako se dobro ponaša i jako dobro radi. Nema apsolutno nikakvih problema što se toga tiče i stvarno sam zadovoljan sa njom. Voleo bih da mogu da vam snimim neke detalje u smislu da stavim kameru ispod ili nešto slično, ali nažalost ne možemo. Uglavnom, nastavljamo dalje na video. Vi udrite like, udrite sub, podelite ovaj video, zapratite me na Instagramu i TikToku i naravno, kratka poruka sponzora, pa nastavljamo na video. Ovaj video je podržao i Surfshark. Surfshark je inače jedan od najmoćnijih VPN-ova koji postoje i omogućava vam da znači potpuno privatno boravite na internetu. Dakle, inkognito varijanta i takođe štiti vaše podatke od malvera. Tako da omogućuje potpuno hajdovanje, odnosno sakrivanje vaše IP adrese, tako da ni operator koji vam pruža internet uslugu ne može da zna vašu IP adresu, što takođe amplicira, dakle da koristimo torrente, skidamo nešto sa torrenta, ne može da otkrije naš identitet. Takođe omogućuje da pristupite bilionu stranica koje ne možemo da otvorimo iz naše zemlje, što znači da kada kliknemo, odnosno konektujemo se na VPN, vama se otključava mogućnost bezbroj tih stranica koje niste mogli da koristite, ali jedna od njih jako važnih je Netflix baza. Dakle, kada odete na Netflix, želite da pretražite neku epizodu, film, Friends, seriju, šta god, i ono uopšte ne učitava tu opciju, ali kada uključite VPN, podesite zemlju gdje je to moguće, automatski na refresh i celokupna priča vam se otključava. Takođe, ono što je jako važno jeste da za samo jedan nalog koji kupite, koji vam se nalazi u linku ispod preko mog koda, reći ću vam sve na kraju, možete da koristite na neograničenom broju uređaja. Šta tu trebalo znači? Znači, konsultujte se sa sestrom, borazerom, familijom, drugarom, kolegama, nije važno. I kupite, bukvalno podijelite licencu na 2 godine na vas nekoliko. Tako da bukvalno smešno izađe cifra koju vi možete da podijelite, znači među vas da podijelite, a možda koristite na ograničenom broju uređaja. Telefon, PC, Mac, iPhone ili šta god. U principu, ono što je jako važno, IMT-ovci ganga, mislio sam i na vas, a to je, znači da na linku ispod imate moj kod IMT koji je ovde i dobijate 83% popusta i 3 meseca gratis korišćenja ovog servisa. Ne samo da na linku ispod dobijate jeftinije uslugu, već da vi pomožete i mom kanalu da za dalju saradnju i za dalje napredak. Nastavljamo na video. Kao što vidite, jako lepo, bez dima, bez mučenja, ferga odrađuje sam posao. Naravno, posle ovoga ide izduvavanje na prvo mesto hladnjaka, da bi vam što bolje se hladio traktor, prati se temperatura, satovi, pritisak ulja, obavezno kada radite bilo šta sa kardanom. Samo da vam kažem, ovo je nacionalni park Polovnice Bauer. Vidite, evo sad ovo se desi kada ostane od rezanja neka sitna grančica, ne smeta, ali kad ostane neka deblja, kada je nešto skidano ili neka žila malo veća, pošto je u donjem delu vađeno pa se malo razvuklo vremenom, eto, to su neki problemi koji generalno mogu da nastavljaju i mora voditi računa da ne budete iza kosilice. Dakle, napomena, ne smete biti iza kosilice, iza freze. Ovo što radim, radim isključivo na sopstvenu odgovornost.
Dakle, trava nije velika, ali mi, eto, da ona ne bi porasla, skidamo je. Dakle, ulažemo nešto malo više vremena, goriva, amortizacije u samo košenje kako ne bi dozvolili da ona bude velika pred branje. Čisto da imate informaciju. E sad, ono što ste me pitali, par vas me pitalo kad će ponovo da bude video u njivi, evo ga. I ovo je ono o čemu sam teo malo s vama da pričam, a to je da neka rana kajsija je okej, dok kasnija kajsija je mnogo ređa. Što je dobro, u mom slučaju, ne u svačijem, jeste da će biti krupnija. Dakle, obrijali su se plodovi, sve je kako treba i ono što je bitno, bit će ređa, bit će krupnija. Evo, recimo, kao što možete da vidite, pa evo, rezamo ovde. I bit će super. Sad ovde ima i rane i kasne kajsije, ali evo, recimo, imate, čak se desi da ima drvo gde nema ni jedna. Međutim, u ovoj donjoj njivi za sada ima svuda i boga mi su nakrupnale baš dosta u zadnje vreme, jer temperatura ih gura. I evo, ovo je prilika, znači ovo je donji deo njive, ovo je neki 40 i 50 ari blizu. I obožavam ovu njivu zato što ima najmanji pad, ravno je, lepi hladovi su prilikom branja, tako da to je to. Evo, ovde smo vadili prošle godine jednu, imate te klipove na kanalu, sada je nova tu i isključivo 95% kajsija, oni 5% je još trešnja, to je 15-20 drveta mladih koji mogu sa zemlje da se beru, ali ona ide Bogu na istinu čim krene bilo kakva vrsta sušenja ili dokurčivanja, kako ja volim da kažem, kreće u vađenje. Evo, ovde su isto mlado, ovo se, ovo je još nije kalemljena, Ćale radi kalemljene, ja vučim polako, što kaže mator konja, ali nisam u tome, nije me to ranije toliko privlačilo, ali sada me sve više privlači, tako da imate informaciju. I završi se za čas. Je sad negde ovde zakači nož, ali nije ništa strašno, jer ovde je pad dole kod one rupe, tako da ne dozvoljavamo da bude velika. Znači, dakle, ovo ne radimo samo radi snimanja, već isključivo ne dozvoljamo da poraste trava. Postoji i imanje u Grodskoj koje mi zovemo provalije, gde mnogo jače raste trava. Tu smo završili juče, danas ovo, sutra će ostatak gornjeg dela da se završi. I onda u principu je to to, oprskano je. Ferga radi kao i prvog dana kad je majstor bio. Jako sam zadovoljan njegovim radom. Evo je Ćale. Hoću, ajde. Ajde. Ajde, daj. Ajde. Pa daj. Zbaci ga. Evo ti ključ od zafire. To je to. Snima to? Snima. Evo, to je ono što nas je zezala lampica. Ponovo mala privreda. Pas. Ajde, pali se, evo. Mala privreda, tri put menjamo i tri put, evo, voltmeta radi, ovo radi, temperatura na 80 stepeni. Ajde, daj ću ja malo, ajde. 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 E sad ovako, znači, seo sam sa strane da bi mogu i da vam snimim. Pritisak ulja kad je traktor zagrejan. Prvom, brzom se radi košenje do 1200 obrtaja. Kad je veća, mora da... Veća spora. Veća spora da bi je bolje samlelo. Uglavnom drži na 80 stepeni, je li tako? Da, ne pomeram.
malo preko 80. I to će se gaši do preziranja. Da, da. Tu treba gaši da bi poklopio ove. A jasno, pa naravno. Zato što ne možeš da uhvati obe vrste. Ne, ne, da ne ideš treći put, znam. A jasno. Zato on poklapa sad. Upa. E sad, dešava se kad sedite sa strane da vas malo udara zemlja, jer ima ovo što su raskopale ove. Kako zemlje, to je to grana, bre, to rešenje. Pa ne to, nego ovo što od zemlje, bre, šta ima rov, nije rova, tako kako se zove. Op, i vidi, ali dalje kako tu vidi da sad. Idemo, dizanje. Mora se vodi računa da ne zakači nož u asfalt, to je betonče. I sa druge strane, ovamo. Evo, kao što vidite. Znači, ovo se radi isključivo kad nema nikoga. To da se razumemo, obavezno sve mere predostrožnosti da se preduzme. I evo ga. Nosi bre ovo. Pa nisi uključio kardan. Pa majstore, nazad, vrati se nazad. Jebi ga, majstor hoće da kosi bez uključenog kardana, to nema nigde. Stajete sa radovima, bitno je da traktor odradi na leru bar minut kako bi prirodno spustio temperaturu. Evo ljudi, znači ovo je sad primjer kada trebate da stanete, odnosno kad hoćete da oladite traktor, pustite ga na leru jedno minut dva da odradi. Pritisak ulja, kao što vidite, nije u crvenom, skroz je smanjen gas. Temperatura 80, sad će da je smanji povremeno polako i tek onda ugasite. Ovo pogotovo važi za turbo mašine da ovako brinete o motoru. Evo drugari, tu je vrh moje njive, nada se da vidite ovoga put koji je probijen za gornju njivu, kaj si je, opa! Ferga se stavlja u početnu poziciju, idemo, tu vam je međa, do međe mora da bude jako blizu, idemo na 10 puta.
trava, boga mi, velika. Ovdje je treća spora, to se odmah vidi. Jer je trava velika da može lepo da je samelje. Jer ga zaprljan do balčata. Idemo opet još jedan put. Da uhvatimo ovu liniju ovdje, da to bude lepo čisto kad se dođe kolima. Zajbano, ali drugari, eto malo kadrova sa Ultrom. Ultra ima perfektnu kameru. Pogledajte ovo. Evo, ja sam sad otprilike ovo, ovdje me vidite. I evo vidite gdje je moja ruka, gdje kreće ovdje, gdje je košena ova ivica. Red je znači nekih preko 100 metara gore do ove šume ovdje. Ima fokus jebekijevu i gledajte sad, opa. To je 10 puta zoom. I već vidite gore put. Idemo na 20 puta. I pogledajte, već se vidi moj kajsijar u gornjoj njivi. Taj put smo napravili skoro. Idemo bam, kec. I evo nas opet. Brutalno radi vide. Brutalno radi vide. A brutalan je IMT.